Evo, završni naš klip vezan za utiske sa letovanja u Grčkoj ove godine. Poslednje 3-4 dana su se plaže bukvalno napunile. Gazde našeg smeštaja kažu da su Srbi počeli masovno da zovu da zakažu smeštaj u trenutku kada je PCR test ukinut od strane grčke vlade kao obavezan za testiranje i sad je onaj antigenski brzi, kako se zove, više ne mogu da popamtim. Antigenski brzi. E, da. Ne, prvo su povećali da je od 12 godina deca moraju da imaju PCR, pa i posle je već ukinuto. Jeste. Da, ukinuto skroz? Pa ne znam, ja mislim da jeste i to za 12 godina. Nisam čitala, uživala sam. Jeste. Tako da su plaže bukvalno u zadnje 3-4 dana napunile. Ona prva dva utiska koje smo objavili, prazan Lidl u Nikitiju, prazna plaža na kojoj smo došli, su dakle promenjeni. I evo sad čisto malo da se baci plažu u koroni, centralni deo. Sve je to tamo bilo poluprazno. Idemo ovamo. Smeštaj u kojem mi letujemo je bio poluprazan do 4-5 dana i sad se bukvalno napunio, tako? Da. Eto, vam ću tvoj neki utisak dodati. Pa, da su velike vrućine. Ne, baš je lepo. More, kogu god, more. Kogu god je gužva, bolje je biti ma, naravno, na, moru, na plaži, nego, moru, nego u gradu gde se usijeno. Da. Yes. Tako da, evo, izmenila se slika, stižu Srbi, stižu Makedonci, Rumuni, to je onda to ono, nacije koje najviše ovde dolaze. Pune se polako kapaciteti i to je to. Pozdrav od nas, to je bilo dakle poslednje poviđenje ovaj, situacije u Grčkoj posle COVID-a, a za portal 035 ću detaljno pisati o svim utiscima kad se budem vratio u Srbiju, o svim utiscima šta smo, ovaj, kako smo dolazili, kako smo pratili proletos situaciju, šta će biti moranje od dokumentacije jedno, drugo, treće i tako dalje. Pozdravljam sve gledalce. Pozdravljam. Aj, zdravo.